Nemamo još puno, požurite, baterija slaba. Ne znam kaj se dogodilo. Ajde. Vidi iza što sam pocrvenila. A, vidio sam od sunca. Moraš bez majice ići. Ono neku potkošulju kao na tregere. Ono. Da. Ona kak imaju. Da se izjednači. Kao u štelci. I namaži kremom. Da. Šta je još? A ništa, nek te Tino ljubi. Da. I hladi. Da. Ajmo, baterija slaba. Game 7, nothing easy. Brzo, odmah, odmah. Kako je nježno popeo. Dva ofenzivna skoka, a? Opa, zagrijao se. Ne znam je li snimilo, kaj je zabio sad? Ne znam, gledala sam ove klince. On voli daleko metne. Kaj je bilo, Bela, dobro? Pa je, hvala Bogu, se pričemo kao ono, kaj valje. To je to, a? To je normalno ili kaj će reći? Pa normalno, zaraste rana, sve okej. Okay. Ne, ta je, ta kaj je imala. To je tumor kaj je imala, da. Pa da, to je od tog što nije sterilizirana, pa hormoni rade. Znači to više zapne kad, kad tad se sakuje, jel? Da, da. Ako se pasi, ako se kuja... Opa, ho ruk! 99%, 95%. Još smo mi to na vrijeme otkrili, znaš. A kaj je boljelo ili je... A tumor, kakvu tvrdicu se imala. A, vidjelo mi se, pogledaj. Na stomak. Pogledaj, vidjelo mi se. Vidjelo mi se. Ajmo, ajmo, brže. On živi za highlight, jedna će ući. Tino, to su tvoji koševi, inače ulaze. Ajmo. Opa, koliko? Tino, sam treba zabiti dvije za redom i vruće. Tino, dobit ćeš tehničku. Ajmo, ajmo.
Pa nema. Još vjetar i sve. Ajmo brzo, 9. Ajde, ajde. Dobit ćeš snimku privatno u inbox. Koliko me napaljuje to. Izvan sebe sam. Koliko guzica na jednom mjestu. Učarava me. Da, ko ćeš dobiti ideju neku. Da, to ti je bilo više ono za, pa čak i ne ideja, nego ono, pro forme radi. Za ove manje studije. Da, da se proguraju, da pokažu svoje, ono, znaš, neke radove. Ja mislim da to prije par godina izgledalo puno, puno bolje i... Brzo. To je gotovo? 11.4. Bome. Ajde, jedan igri protiv Jode. Ma daj, ajde, ja sam ono vatel, sviđa.